Može još malo više. I sada pola litre mlake ovaj. Ajmo malo rastopiti taj kvas, ali malo tvrđi. Evo to se sada lagano umjesilo da bude mekano i ne kuctoji. Malo je sam ne riskiraj. Neka super. Neka poljepo zna. Sada ću ti ja staviti brašno. Jesi. Ovo je brašno. Stomku, da. Pa je tipo mikser. Malo brašna. Znači pravi kruh. Sad ćemo ostaviti malo tijesta za drugi kvas, za idući puta. Sad nek stoji, nek se još malo diže. Da sad ne... Voda, stavi ga ono. Ajde, prema ono. Voda. Da. Samo pokažem ovaj. Još malo brašna da se ne odlijepi. Napravi kao ovo. Da vaš bude gotov, da vidimo kako je. Jako dobro izgleda. Onda popusti korica bude Malo meša. da umijemo, Njemu. pa tako kažem. Baš se isto. Jako ste lijepo to zadržali, baš je super. Super, super. Sviđa mi se.